Kada se uzme socijalna karta opštine Sjenice, a živimo u vremenu baš ekonomske krize i kada mnogi ostaju bez posla, kako biste ocenili ove trenutke u Sjenici i koliko ima socijalni slučaj klijenata ovde u opštini? Mi u ovom trenutku imamo oko 390 korisnika porodičnih materijalnog obezbeđenja, imamo negde oko 350 korisnika tuđe nege i pomoći. Kad kažemo to cifru, onda možemo da kažemo da je situacija relativno vrlo teška. U ovom trenutku ne smemo i ne bi smeli da kažemo da je situacija alarmantna, ali je jako mnogo teška, obzirom da poslova nema, obzirom da je ovako leto kako jeste, da ne može ni privatno nešto da se otkine i zaradi, tako da je veliki pritisak na Centar socijalni rad sa podnetim zahtjevima za priznavanje prava na materijalno obezbeđenje. Mi se trudimo maksimalno koliko možemo to da odradimo, korektno i vrlo pošteno. Naravno, narodu nikad ne može da bude dobro i ne možemo svima da izađemo u susret, ljutnje postoje. Ima li zloupotreba prilikom, recimo, dodele tih socijalnih davanja? Iskreno, mi za takve slučajeve ne možemo da znamo u trenutku kad to dodeljujemo, jer mi cenimo samo težinu priložene dokumentacije. Verovatno nam stranke u hodu sakriju neki dokumentat pa nam ne dostave da je to tako kako stvarno jeste. Od određenih službi pribave određenu dokumentaciju koja možda ne odgovara pravom stanju na terenu, mi se trudimo da sve to proverimo onoliko koliko možemo i posle svih tih provera donosimo rešenje o priznavanju ili odbijanju. Koliko učestvuje lokalna samouprava u toj participaciji? Pa mi sa druge strane imamo te proširene oblike socijalne zaštite koje podrazumevaju pomoć građanima, jedna između ostalih je i ta jednokratna pomoć i najčešće lokalna uprava preko tih jednokratnih pomoći učestvuje. Mi smo u ovom trenutku zadovoljni obzirom na situaciju koliko može da nas prati, iako smatramo da bi to trebalo daleko bolje, da bude i daleko više novaca i sredstava da se izdvaja za pomoć u smislu samih jednokratnih pomoći narodu. Gde se vidi izlaz? Pa iskreno u ovom trenutku mi vidimo jedino to kretanje neko kroz privredno poboljšanje cijele ukupne aktivnosti lokalne uprave, oživljavanje nekog preduzeća ili pomoć nekim malim i srednjim preduzećima koje najavljuje država da bi se što više ljudi zaposlilo na toj strani. Ovakva situacija kakva jeste, u ovom trenutku ja pošteno da kažem ne vidim neki poseban izlaz.